Putin je zločinac. Ja mogu da ga nazivam. Ja tebi kažem, jebo tebi pas mater izdajnički. Šta ću sad? Šta ćeš sad? Ne, nećemo ovako. Pa šta ćeš sad? Evo, se vam kaže šta ćeš. Šta ćeš? Hoćeš da ti da kažem šta. To je Putina zločincem, to može. Zločinac. Pa zločinac su ti otac i majka što ste tako glupog i ludog napravili. O, gospodine Šešelju. Pa da, oni su zločinci. Gospodine Šešelju. Ne može biti veći zločinac nego tako nešto roditi, izbaciti na površinu. Što bi me bila sramota?